Nemoj ga sad, viš da polaže kartu za crni pojas, šta? Mire se, šesti dan. Dej šeks, to, nisam te vidu. Sam to te oprašam, će se lako lupčaš peto. Peto će lako lupčaš. Aj, probaj. Evo, vidiš da je more. Sve lako ovo, ajde, sve lako ovo. Na, po ovo. Dej, kak? Kak pa? Kak, po lupčki peto, no. Hong Kong. Amidža, Hong Kong. Stanč. A stanč, kak? Kak, stanč. Amidža, li. Stanč, dej. Ne, zanijelo te malo, vrčina ova te sjebala. Gdje da vi, hitros, hitros. Hitros, hitros, kak hit! Hitros! Aj, prvaki! Jebi ga, stara, tvoji. Sjedi, sjedi. Pa mene već. Daj pa dva. Lega, nemoj dim. Ja, normalno. Koja brzina? Se naravno, da. Ne smije sad naručio. Kako, kako? Ajde, ajde.